problematičnom šik svitko kupovani pogledamo kako i na koji način da to uradimo i da pomognemo to moguće, da dovedemo zajedno s opštinskim rukovodstvom nove investitore, ali pre svega tako da rešimo pitanje Kuršumlijske banje, što mislim da smo uspeli da postignemo određene dogovore po kojih ćemo da sprovodimo, rekao bih, konkretizaciju u danima koji su pred nama. Naravno, razgovarali smo i o važnim infrastrukturnim projektima, šta je to što treba da napravimo. Prolom banja je iskoristila priliku i vaučere koje smo ponudili. Vaučere ćemo povećati sledeće godine sa 46.000 na 60.000, da je još veći broj penzionera. I ne samo penzionera, već i nezaposlenih lica i zaposlenih koji imaju primanja manje od 60.000 mogu da koriste, ali u svakom slučaju naš je posao da uradimo sve da razvijamo Toplicu, jer kao što rekao, prazna teritorija, prazna zemlja nikome ništa ne znači i nama su potrebni ljudi da ovde ostanu i zato ćemo da ulažemo sve što možemo i koliko možemo da bi ljudi mogli da žive bolje i da bi mogli da osete prisustvo svoje države na terenu. Mi, naravno, kao ozbiljni ljudi dogovorili smo se da kontrolišemo rezultate onoga što ćemo mi da uložimo, jer kad vi kažete Kuršumlijska banja, za to se potrebno ulaganje privatne ili države od 50 miliona evra, to je sve veliki novac, videli ste kako ono izgleda kao groblje jedne države u pravom smislu te reči, dakle, baš kao i u Vranjskoj banji. Sad čekamo da vidimo kako da to napravimo. Oni su ove godine imali Lukovsku i Prolom banju, mi se nadamo do 150.000 noćenja i mi se nadamo da to može da ide do 200.000 noćenja i da ne bude rezultati da još bolje. Izvolite ako imate pitanje. Govorimo i sa nekim turskim investitorima koji bi da iskoristili halu koja je kao hotel rađena od 6.000 kvadrata u gradu, pa da vidimo šta možemo da uradimo. Nije to tako jednostavno. Mi smo molili za Lebane koje u Jablaničkom okrugu neke Turke juče da tamo dođe. Mislim, sasvim sam razgovarao, mislim da ćemo to uspjeti da uradimo. Pričali smo sad, da vam ne pričam o putu do Caričinog grada i zašto je Radan planina ovde važan, ali ja ne mogu da obećam ono što nisam siguran da ćemo da ispunimo. I sve su to planovi, a da sve kažete da ćete za godinu dana da uradite, to nije realno. Jer to da budete Deda Mraz možete jedan put, onda više nikad ne dođete. Ja hoću da dođemo u Kuršumliju i se vidit ćemo i sa Rašom razgovorom i za 3 meseca, za 6 meseci, da vidimo da li smo išta pomerili. A od tih prevelikih obećanja i od toga lako ćemo sve i da bude sve jednostavno, ja ne mislim da prevelike koristi ima bilo ko. Prosto mislim da samo ono što je realno i što možemo da uradimo je onoliko koliko nam to naš rast omogućava, to ćemo da napravimo. Ali da li ćemo da pomognemo dalje da Đavolja Varoš bude bliža svim ostalim građanima, da li moramo puteve da popravljamo, da li turistički dodatno da uložimo novac, hoćemo, da li u Prolom banju dodatno da vidimo, da li ćemo za kolektore sad uložimo, nećemo u 2017. I hoćemo 2018. To ono ne znači, da ste mene pitali za 2017. To je ono što možemo i koliko možemo. Daćemo nešto novca za uređenje centra grada Kuršumlije, što mislim da je takođe važno za vas ovde na lokalnom nivou i za njih je važno. Ja poštujem to što oni troše onoliko koliko zarade i za te kapitalne investicije mi ćemo im pomoći čak i za novu školu, pošto jednu školu već radimo, dakle kao Republika i za ovu školu u gradu dogovorili smo se mi ćemo pomoći nešto većim delom novca, a ostalo će opština. Ja mislim da od države Srbije više nego dovoljno. Izvolite.